Zovem se Borivoje i imam 52 godine. Ovo je moja mala ispovest, priča koja me proganja još od davne 1990. godine, kada sam se oženio mojom Janjom i doveo je naše selo u blizini Bijeljine. Po zanimanju sam bravar, vredan čovjek koji je ceo život proveo popravljajući traktore, automobile seljanima. Volim svoj posao, to je jednostavno mehanika. Rutine mi uvijek donosi mir, ali tog leta 1990. ništa nije moglo doneti veću sreću nego pomisao na brak sa Janjom. Janja i ja smo se upoznali na jednoj igranci u Bijeljini. Bilo je to jedno od onih seoskih veselja gdje se svi okupe. Stari sede za stolovima, piju rakiju i prepričavaju stare dogodovštine dok se mlađi vrte u kolo. Bilo je svuda mirisa pečene jagnjetine, a i harmonika je veselo zvanjala u noći. U tom trenutku prvi put sam je ugledao. Njena svetlo plava kosa blistala je pod mesečinom, a oči su joj sijale nekom neobjašnjivom iskrenom toplinom. Delovala je tiho i povučeno, ali njen osmeh je bio onaj iskreni dečiji koji te je prosto primorao da joj priđeš. Ja sam bio tvrdoglav i povučen, nisam bio tip muškarca koji se lako upušta u razgovore. Ali te večeri nešto je kliknulo u meni. Nisam mogao da se oduprem osjećaju da je moram upoznati. Prišao sam joj i pomalo nespretno pozvao je na ples. Smeškala se stidljivo, ali ipak je prihvatila. Dok smo plesali, osjećao sam kako mi je srcu lakše nego ikada pre. Nisam čovjek od velikih riječi, ali te večeri nije bilo potrebno mnogo govoriti. Njena blaga narav i njen osmeh, njena jedinstvenost osvojili su me odmah. Bez mnogo ohlevanja, ubrzo nakon te večeri odlučili smo i da se venčamo. Bili smo mladi par pun nade, verujući da nas ništa na ovom svetu ne može razdvojiti. Život je izgledao jednostavno, zajedno u našem domu sa ljubavlju koja nas je spajala i ništa drugo nije ni bilo važno. Ali moja majka, Dara, nikada nije prihvatila Janju. Od prvog dana kada je stigla u našu kuću, majka ju je gledala ispod oka. Kao da je osjećala neku duboku i nerazumnu netrpeljivost prema njoj. Isprva sam mislio da je to samo obična ljubomora. Majka je oduvek bila posesivna prema meni, svom jedincu. Uvek je bila žena tvrdih riječi koja nije lako pokazivala emocije, ali uvek je želala da ima kontrolu nad svime u kući, posebno nadamnom. Mislio sam joj da je možda teško da me deli sa nekim, a posebno sa Janjom, ženom koja je sada zauzela prvo mjesto u mom srcu. Nadao sam se da će to vrijeme proći, da će majka vremenom prihvatiti moju suprugu, jer sam vjerovao da nije u njenom karakteru da mrzi bez razloga. Međutim, ono što je slijedilo daleko je prevazišlo bilo kakvu ljubomoru. Majka je počela otvoreno da ponižava Janju bez zadrške i to predamnom, kao da je željela da mi pokaže da je ona gazda u kući. Svaki njen pokret, svaka riječ i svaki trud da se uklopi u naš dom bio je ismevan. Uvijek je nalazila razloge da je kritikuje. Govorila je kako nije dovoljno dobra za našu kuću, kako nikad neće biti prava domaćica, kako ne zna ništa da skuva i da opere kako treba. Svaki obrok koji je Janja spremila bio je ili previše slan ili nedovoljno ukusan, a svaki komad veša koji bi oprala bio je loše osušen ili zgužvan. Sve što je Janja pokušavala da uradi u kući, majka je dočekivala sa prezirom, iako ništa nije bilo tako. Janja je sve to trpela zbog mene. Bila je snažna na svoj tihi način, ali previše plemenita da bi se sukobila sa Darom. Molila me je da se ne mešam, suzdržavajući suze. Govorila je da će vremenom stvari da se promene i da će se moja majka sigurno vremenom promeniti prema njoj i uvidjeti njenu dobrotu. Često mi je govorila, Borivoje, ne vredi se svađati, Dara je tvoja majka. Proći će je to, samo hajde da izdržimo i bit će sve u redu. A s vremenom sam shvatio da se situacija ne popravlja, već da postaje sve gora i gora. Mržnja između njih dve postala je gotovo opipljiva, poput guste magle koja je prekrila naš dom. Svaki dan bio je sve gori i gori, pa sve do tačke kada su prestale da razgovaraju. Svi pokušaji pomirenja propali su, dok jednog nedeljnog ručka Dara nije odlučila da promeni svoj stav. Sjećam se tog dana kao da je bilo juče.
Bilo je sunčano, mirno i cela kuća je mirisala na majčinu supu od domaće kokoške. Za stolom smo sedili nas troje. Atmosfera je bila zategnuta kao i uvek, ali iznenada majka je započela razgovor. Janjo, rekla je, hajde da zaboravimo šta je bilo. Nismo morali da budemo neprijatelji. U njenom glasu čuo sam nešto što je ličilo na iskreno kajanje. Zakopajmo ratne sekire. Nastavila je dok je premeštala tanjir ispred sebe. Nisam mogao da verujem svojim ušima, ali ni očima. Dara, tvrdoglava žena koja nikada nije priznavala greške, sada je pokazala ruku pomirenja. Janja je bila zatečena, baš kao i ja. U njenim očima videla se zbunjenost, ali i oprez. Verovatno nije potpuno verovala u majčin iznenadni preokret, ali njen umorni izraz lica govorio je da želi da veruje. Predugo je trpela majčine uvrede i ova ponuda, kakva god da je bila neočekivana, izgledala je kao svetlo na kraju tunela. Tog dana sve izgledalo idealno. Smejali smo se i razgovarali kao da smo konačno postali prava porodica, bez tenzija i mržnje koje je godinama visila nad nama. Međutim, samo nekoliko dana kasnije Janja je počela da se osjeća loše. Isprvo smo mislili da je prehlada ili možda neki prolazni virus. Povratila je nekoliko puta, izgledala je malaksalo, ali nismo tome pridavali previše pažnje. Majka je nekoliko puta govorila, Janjo, sigurno si trudna, moraš otići kod lekara da se pregledaš. Međutim, nakon dva dana činilo se da je već bolje, pa smo nastavili sa našim uobičajenim životom. Otišli smo kod ginekologa, proverili smo sve, međutim, Janja nije bila trudna. Ali ono što je bilo čudno, moja majka je odjednom počela da se ponaša izrazito brižno prema Janji. Svakodnevno je pitala kako joj, donosila joj čajeve i supu, kao da je želela da se iskupi za sve ono što je pre tog činila. Iako me je to trebalo umiriti, osjećao sam neki čudni nemir, kao da ova promjena nije bila iskrena. Nedelje su prolazile, a Janjino zdravlje se menjalo. Nekoliko dana izgledala bolje, čak bi ustala iz kreveta i obavljala kućne poslove, a zatim bi naglo opet pala u krevet iscrpljena sa bolovima i vrtoglavicom. Nisam znao šta da radim. Lekari su govorili da možda ima problem sa želucem, da je to samo prolazno, ali ništa nije moglo da objasni te dramatične promjene u njenom stanju. Sve se to događalo previše dugo i počeo sam sumnjati da nešto nije u redu. Jedne noći dok sam spavao pored nje, naglo sam se probudio. Nešto me iznenada probudilo. Osjećaj je bio toliko intenzivan da sam skočio u sedeći položaj. Bio je to osjećaj kao da je nešto gmizalo po mom jastuku. Instinktivno sam upalio lampu pored kreveta. Prvo što sam ugledao bio je mali crv, kako se migolji po jastuku blizu Janje. Srce mi je stalo na trenutak, ali prava jeza je tek usledila. Pogledao sam pažljivo i tada sam video. Iz Janjinih ušiju izlazili su crvi. Maleni beli crvi koji su se polako kretali ka njenom jastuku, kao da su se tek probudili iz neke strašne noćne more. Bio sam paralizovan od užasa. Janjo, viknuo sam tresući se, ali ona nije odgovarala. Samo je nepomično ležala, a crvi su nastavljali da izlaze, kao da su iznutra izjedali nešto što nisam mogao da zamislim. Taj trenutak i ta slika crva kako puze iz njene glave uklesao se u moje sećanje zauvek. Odveo sam Janju odmah u bolnicu iste noći. Bio sam van sebe, drhtao sam je dok sam je nosio do auta i vozio prema hitnoj. Crvi su i dalje bili tamo, iako ih je nekoliko lekara odmah uklonilo kada smo stigli. Nikada nisam video takav užas kakav sam video na licima lekara. Ali uprkos svemu, lekari nisu mogli pronaći objašnjenje. Nisu znali odakle su došli, ni šta je uzrokovalo njeno stanje. Dani su prolazili, a Janja je ležala nepomično, sve slabija i slabija. Lice je bilo belo, a oči prazne, kao da je polako napuštala ovaj svet. Dve nedelje provela je na odeljenju priključena na aparate, dok su lekari radili sve moguće testove. Svakog dana sam išao u bolnicu nadajući se da će mi reći šta joj je i da će mi dati neki odgovor, a svaki put kada bi se vraćao kući, vraćao bi se sa istim rečima. Još ne znamo.
Crvi su nestali, a njeno stanje se nije popravilo. Nisu mogli da pronađu nikakvu infekciju, nikakav virus. Po svim medicinskim nalazima, Janja je bila zdrava, ali ona nije bila ona ista žena koju sam doveo u naš dom pre nekoliko godina. Nakon 2 mjeseca, iscrpljeni i bez dijagnoze, lekari su odlučili da je otpuste na kućno lečenje. Rekli su da je najbolje da bude u poznatom okruženju. Rekli su da se možda radi o nekom psihološkom poremećaju, o nekom stresu što je izazvalo njeno fizičko pogoršanje. Pokušao sam da vjerujem u to. Mislio sam da će u našoj kući sa mnom pored nje biti sve u redu. Ali kada se Janja vratila iz bolnice, to nije bila žena koju sam poznavao. Izgledala je gotovo neprepoznatljivo. Izgubila je 15 kilograma, a njeno lice je bilo ispijeno. Njena nekada bujna kosa sada je bila proređena i beživotna. Gledao sam je kako sedi u stolici zamišljena bez ikakve reakcije na svijet oko sebe. Nije mnogo govorila. Ponekad bi je uhvatio kako sedi i gleda u prazno. Kao da je negdje daleko. Negdje gdje ja više nisam mogao da doprem. Majka Dara, koja je pre toga bila surova i nemilosrdna prema Janji, sada se ponašala kao brižna žena. Konstantno je donosila čajeve i brinula se, trudila se da je pomogne, a meni je nešto bilo čudno. Njeno ponašanje mi nije delovalo iskreno. Ponekada bih uhvatio njen pogled kako posmatra Janju. Hladan, proračunat, kao da je zadovoljna nečim što ja nisam mogao vidjeti. Janja se sve više i više povlačila u sebe, a noći su postale teške. Njeni snovi su bili puni noćnih mora. Jedne noći dok je ležala kraj mene, šaptala u snu nešto nerazumljivo. Pokušavao sam da je probudim, ali nije reagovala. Noć je još uvijek vladala, a zora se tek nazirala, negdje na horizontu. Kuća je bila tiha, osim povremenog šuma vetra koji je prolazio kroz stare prozore. Osjećao sam neku nelagodnost, nešto poput neobjašnjive teskobe. Nisam bio siguran da li me je probudilo buncanje Janje koje se vrtelo u krevetu ili ta neka nevidljiva težina u vazduhu. Ustao sam iz kreveta namjeravajući da odem do toaleta, ali čim sam zakoračio hodnik, čuo sam nešto što mi je sledilo krv u žilama. Iz kuhinje se čuo tihi, ali jezivi šapat. Stao sam kao ukopan u mestu napeto osluškujući. Glas mi je bio poznat, to je bio glas moje majke. Ali ono što me zbunilo i nateralo da se sakrijem iza vrata hodnika, bilo je to što nisam mogao da razumem riječi koje izgovarala. Govorila je na jeziku koji nisam razumeo. Zvukovi su bili čudni, nerazgovetni, gotovo kao neka molitva ili pevanje, ali jezivi i mračni. Prislonio sam se uz zid i polako se prišunjao bliže kuhinji. Nisam smeo da izdahnem preglasno plašeći se da će me čuti. Kada sam konačno stigao do vrata kuhinje, provirio sam iza ugla. Prizor koji sam video ostaće urezan u pamćenje do kraja mog života. Moja majka stajala je pognuta nad šporetom dok je drugom rukom mešala nešto u velikoj šerpi. Njeni pokreti su bili spori, kao da obavlja neki ritual. U tom trenutku svetlost sveća je treptala na trenutak i osvetlila predmet koji je držala u ruci dok je mešala. Zaledio sam se kada sam shvatio da to nije obična varjača, već prevrnuti drveni krst. Njime je polako mešala vodu u šerpi, sve vrijeme mrmljajući te nerazumljive riječi. Njeno lice u treptaju svetla sveća izgledalo je beživotno, hladno, kao da nije bila više ona žena koju sam poznavao. Nikada pre nisam video takav izraz lica kod nje. Odlučnost, ali neku vrstu tame, nešto zlokobno što se odražavalo u njenim očima. Tada sam osjetio hladan znoj kako mi se slivan iz leđa. Sva hrabrost koju sam imao nestala je u trenutku. Srce mi je tuklo u grudima kao nikad pre i jedino što sam mogao da pomislim bilo je šta ona to radi, šta ona to radi. Bio sam prestravljen do te mjere da sam zaboravio zašto sam uopšte izašao iz kreveta. Polako i jedva dišući povukao sam se nazad kroz hodnik i vratio u sobu, a zatim legao pored Janje. Ruke su mi drhtale, a u glavi mi je odzvanjala slika prevrnutog krsta koji meša šerpu. Janja se sve vrijeme vrtela u snu.
Buncala je, mrmljala nešto nerazgovetno, a njeno telo je bilo znojavo i napeto. Pokušao sam da je probudim, nežno da je prodrmam, ali nije reagovala. Kao da je bila zaboravljena u nekom košmaru iz kog nije mogla da izađe. Njeno lice je bilo iskrivljeno, a ruke su se grčile u šakama. Pokušao sam ponovo, ali ovaj put snažnije. A kao da je bila odsutna, daleko od mene, izgubljena u nekom nevidljivom svetu užasa. Ležao sam pored nje nemoćan i prestravljen. Šta god da je moja majka radila u toj kuhinji, imalo je nekakve veze sa Janjinim stanjem. U to sam bio gotovo siguran. Ali nisam znao kako da reagujem. Izašao sam iz kreveta, hodao po sobi i čekao da svane. Prošla je gotovo čitava večnost dok zora nije počela da boji nebo u plavom. I tada, kao nekom nevidljivom signalu, Janja je odjednom prestala da se vrti u krevetu. Njeno disanje se umirilo i konačno izgledalo kao da mirno spava. Nisam uspeo da oka sklopim te noći. Dok je svanjavalo, sedeo sam u tišini pored nje, dok je moja majka već počela da priprema doručak. Nedelja je bila dan kada bismo obično svi zajedno ručali. Kao i uvek, majka je dočekala sa osmehom, ali tog jutra njen osmeh mi je delovao malo neprirodno. Nije bilo topline u njemu, kao da je samo nosila masku. Prišla mi i stavila ruku na rame i rekla: "Sine, danas sam spremila divnu supu, baš onako kako ti voliš. Ona je lek za dušu. Janja treba da jede, da se oporavi." Nešto se u meni odjednom probudilo. Osjetio sam nelagodu, ali nisam ništa rekao. Samo sam klimnuo glavom pokušavajući da ne razmišljam onome što sam video te noći. Ali kada je došlo vreme za ručak, osjetio sam kako mi srce brže kuca. Majka je iznala šerpu na sto, onu istu šerpu koju je noć ranije mešala prevrnutim krstom. Na vrhu šerpe lepršala je para, a miris supe ispunio je prostoriju. "Sipaj, sine Janji," rekla je mirnim glasom dok sam je gledao kako sipa supu u tanjir. Gledao sam u tu tečnost pokušavajući da zaboravim šta sam video te noći, ali nisam mogao. Ruka mi je drhtala dok sam sipao, a u mislima su mi odzvanjale majčine reči koje je izgovarala nad tom šerpom. Janja je uzela kašiku i nesvesno počela da jede, a ja sam sedeo nemo dok je svaki zalogaj supe donosio novu težinu u mojim mislima. Dok smo jeli, u vazduhu je visila tišina, ali ona nije bila obična. Bio je to muk ispunjen neizrečenom sumnjom i nečim mnogo dubljim i mračnim što je stajalo među nama. Naš život se pretvorio u noćnu moru otkako je se Janja razbolela. Nakon povraćanja krvi te večeri ponovo sam je odveo u bolnicu, nadajući se da će nam konačno reći šta nije u redu. Ali nakon dve nedelje lekari su je opet otpustili sa uverenjem da je sa medicinske strane sa njom sve u redu. Preporučili su da posetimo psihijatra, sugerišući da bi problemi mogli biti na nervnoj bazi. Poslušao sam ih i odveo Janju na sve potrebne preglede i razgovore, ali svi su potvrdili isto. Ona je bila zdrava. Ali u međuvremenu Janja je kopnila pred mojim očima. Njeno lice iz dana u dan sve više i više gubilo boju. Jednog dana dok sam radio, požalio sam se kolegi Mirku. To je bilo prvi put da se nekom požalim, a on me je saslušao, a onda mi je rekao: "Postoji jedna baba Cmilja koja pomaže ljudima koji su slični Janji." Nisam oklevao, nije bilo vremena za gubljenje, a nisam mogao ni da kažem majci gde idemo. Rekao sam da je vodim na kontrolu. Kada smo stigli do baba Cmiljine kuće, videla se stara oronula građevina. Kucao sam na vrata, ali sam primetio cedulju na kojoj je pisalo: "Ne kucaj, samo uđi." Ušli smo u unutrašnjost, a baba Cmilja je bila starica od oko 80 godina, sa maramom i sa belom kosom. "Uđite, deco," rekla je sa blagim osmehom. Dok sam pomagao Janji da sedne, baba Cmilja je odmah rekla: "Dete, na tebe su bačene smrtne čini. Ovo ti je sve krvo učinilo." Sledio sam se na trenutak, srce mi je preskočilo.
Odjednom u mojim mislima su se pojavili znakovi od onog jutra kada sam video prevrnut krst i njene čudne rituale u kuhinji. Pogledao sam u Janju koja je sedela i koja je delovala izgubljeno, kao da ne razume šta se događa. Kako možete to da kažete? Upitah baba Cmilju pokušavajući da zadrži mirnoću. Baba je zagnjurila pogled u zemlju. Ona je žrtva tvoje majke. Svaku reč koju izgovaraš, svaku misao koju imaš može biti oružje. Ako se ne zaustavi, bit će prekasno, izgubit ćeš svoju voljenu ženu. Pokušao sam da se saberem, pitao sam šta možemo da uradimo, kako da je pomognemo. Baba je pogledala Janju. Moraš da uništiš tu magiju, moraš da se zaštitiš, moraš se suočiti sa svojom majkom i reći da ne možeš više trpeti njenu moć. Moraš biti jak. Odjednom sumnja me je obuzela. Šta ako su njene reči istinite? Možda je moja majka sposobna za nešto tako mračno, ja to ne znam, ali dok sam gledao Janju izmučenu, shvatio sam da više nemam izbora. U redu, gospođo, uradit ću tako kako kažete, rekao sam odlučno. Treba će ti sveštenik i potrebno je potpuno osveštati kuću, a ti, sine, moraš biti hrabar. Nakon što smo završili posetu, u meni je rasla odlučnost. Morao sam da se suočim sa svojom majkom. Kada sam se vratio kući, srce mi je bilo ispunjeno strahom, ali nadom ujedno. Janja je bila moje svetlo, a ako me ovo može spasiti, morao sam učiniti sve što je potrebno. Osjetio sam napetost u vazduhu dok sam ulazio u kuću. Majka je bila u kuhinji. Miris sveže skuvane supe ispunjavao je prostor. Ja sam prišao i rekao joj: "Majko, moram da razgovaram sa tobom." Dok sam izgovarao te reči, srce mi je kucalo kao ludo. Majka je okrenula glavu prema meni, a u njenim očima je bila opet ona ista stara surovost. "Šta hoćeš, Borivoje?" upitala me je. "Sve što si radila moraš prestati. Ne mogu više da gledam kako se Janja muči. Znam da si ti ta koja je to napravila." Pogledala me sa prezirom, ali ja nisam odustao. "Vreme je da se suočiš sa svojim zlom. Ne mogu više da trpim to." Osjetio sam kako se napetost povećava, ali nisam odustao. Morao sam da zaštitim Janju, čak i ako je to značilo da ću se sukobiti sa rođenom majkom. Dara je naglo ustala, a u njenim očima zasjao je bes. "Ne znaš ti ništa, nemaš ti pojma," uzviknula je i izašla iz sobe. Ali ja sam znao, shvatio sam da su njene reči bile samo dimna zavesa. U tom trenutku shvatio sam da je moja borba ne samo za Janju, već i za vlastiti mir i za slobodu. Dara se besno zaključala u svoju sobu, a ja sam se u očaju zaputio ka obližnjem manastiru gdje sam potražio oca Iliju. Bio je to stari čovjek u 70. godinama, vitalan i dobro držeći. Uvijek raspoložen i spreman da pomogne. Ispričao sam mu sve što se dešavalo, moleći ga da pođe sa mnom i očita molitvu i da nam osvešta kuću. Bez mnogo reči, on je odmah krenuo sa mnom. Dok smo prilazili kući, srce mi ubrzano kucalo, a hladan vetar kao da je nosio neki mračni predznak. Dara je stajala na ulazu, a čim je vidjela oca Iliju, povukla se unutra, ne pozdravivši ga. A onda je zalupila vratima svoje sobe sa nekom neobjašnjivom silinom. Otac Ilija je bio vidno zabrinut, ušao je u sobu gdje je sedela Janja. Kada je vidio njeno bledo izmučeno lice, zastao je kao da je nije prepoznao. Prekrstio se iznenađen njenim izgledom. "Crno dete, šta ti se desilo?" prošaputao je drhtavim glasom. Janja je samo ćutala sa suzama u očima, zagledana u pod. Osjećao sam da nije mogla ni da odgovori, kao da ju je nešto gušilo. Otac Ilija je tada počeo molitvu, izgovarajući svaku reč pažljivo, kao da se bori sa nevidljivom silom u vazduhu. Dok je crtao krstove po zidovima, osjetio sam da nešto nije u redu. Prostorija je odjednom bila hladnija, kao da je toplota bežala pred nekom strašnom prisutnošću. Dok je iscrtavao krst na zidu koji je delio sobu sa Darinom, ona je pojačala televizor do maksimuma, toliko glasno da su reči molitve jedva mogle da se čuju u toj buci. Buka je bila nepodnošljiva, a otac Ilija je nastavio i dalje fokusirajući se na svaku reč, na svaki krst koji je crtao po zidovima. Tada se bez upozorenja iz Darine sobe začuo bolan krik.
Takav krik kakav ranije nikad nisam čuo, neljudski, pun bola i besa, a sam sveštenik je zastao, sledio se na trenutak, pogledao me sa strahom u očima kao da nije znao šta dalje da radi. Taj trenutak neizvesnosti trajao je samo par sekundi pre nego što je Dara izletela iz svoje sobe. Lice joj bilo iskrivljeno od besa, a oči su joj bile tamne, gotovo crne, bez ikakve naznake ljudskosti. Pre nego što sam stigao da shvatim šta se događa, zgrabila je oca Iliju za bradu i za mantiju. To je bilo kao da gledam nešto nadrealno. Podigla ga je sa zemlje tako snažno i tresnula sa takvom snagom da se ispod nje pod zatresao, kao da je bacila malo dete, a ne odraslog čoveka. Skamenjen od užasa skočio sam na nju pokušavajući da je odgurnem, ali njena snaga je bila neizmerna, kao da se borim sa silom mnogo većom i strašnijom od nje same. Osjetio sam kako me njene ruke stežu, a njeno lice se iskrivilo u neki strašan osmeh, nešto neprirodno, kao da ga je oblikovala neka zla sila. Majko, smiri se! Majko, šta radiš to? Šta radiš to? Govorio sam, ali nije reagovala. Njeno telo više nije pripadalo ženi koja me rodila i koju sam poznavao. Ono što sam sada držao pred sobom bila je neka mračna demonska sila koja je obuzela Daru. Dok se borba odvijala, kuća je počela da se menja. Zidovi su delovali kao da se uvijaju, stvarajući senke koje su se micale same od sebe. Činilo se kao da tama iz svakog ćoška izlazi obuhvatajući prostoriju, a zvuk njenog neprirodnog smeha me ispunio čistim užasom. Osjećao sam da sam uvučen u nešto mnogo veće i nešto mnogo strašnije nego što smo mogli da zamislimo. Na jednom sve utihnulo. Dara kao iscrpljena od sopstvene siline pala je na kolena. Otac Ilija se polako podigao, još uvijek tresući se od šoka i bola. Pokušao sam da joj priđem, da joj pomognem da ustane, ali odbila je moju ruku. Ustala je sama, bez reči, i povukla se nazad u svoju sobu, kao da se ništa nije dogodilo. Pomogao sam ocu Iliji, koji je bio ugruvan i vidno potrešen, da ustane na noge. Bilo je jasno, kao da su nas svi snovi o tome da ćemo živjeti mirno kao porodica, napustili u jednom trenu. Bez reči pokupili smo Janju koja je izgledala kao da je se tek probudila i svi zajedno smo pobegli iz kuće trčeći kroz noć koja je bila hladna. Sklonili smo se u manastir gdje nas je otac Ilija primio s otvorenim rukama. Proveli smo neko vrijeme u tišini svetih zidova, ne govoreći ništa o onome što se dogodilo i ne želeći da ponovo proživljavamo strah. Čak Daru nismo ni spomenuli. Bojali smo se da bi mogla da nas pronađe, da bi mogla da napravi problem ako sazna gdje smo. Nismo joj se javljali, niti smo pitali za nju. Kako su dani prolazili, Janja je počela da se oporavlja. Bleda senka, ono što je nekada bilo, polako se vraćala u život. Za manje od mjesec dana ponovo je mogla da hoda, a nekoliko dana nakon toga počela i da govori. Sva strahovanja i tuga koju smo nosili u sebi počele su da se razotkrivaju. Jedno je postalo jasno, svi naši problemi poticali su od moje majke. Otac Ilija je tada izneo surovu istinu koja me je pogodila poput hladnog udarca. Tvoja majka se godinama bavila crnom magijom i okultizmom, rekao je tiho, ali odlučno. Njegove reči su zvanjale u praznom manastirskom hodniku. Mnogi ljudi iz sela dolazili su k njoj, tražeći pomoć za prokletstva koje je sama postavljala. Te reči su me pogodile do srži. Znao sam da se nešto zlokobno dešava, ali nisam želio da poverujem da je zlo moglo tako duboko pustiti korene u mojoj porodici. Vračara koju smo posjetili pre mnogo mjeseci bila je u pravu. Moja majka, žena koja me rodila, bila je izvor svog zla koje nas je zadesilo. A nakon nekog vremena doneli smo i konačnu odluku. Odselili smo se iz sela daleko od senki prošlosti i mračnih tajni koje su obeležavale naš život. Novi Sad je postao naš novi dom, mjesto gdje smo započeli novi život, daleko od mog djetinjstva, daleko od moje majke. I tako smo vremenom počeli da dišemo slobodno, iako su noćne more povremeno podsjećale na sve to što smo prošli.
Ako vam se sviđa naš kanal i ako želite još ovakvih priča, molimo vas da lajkujete naš kanal i da šerujete naš sadržaj. Hvala.